minus xb puta x, to je minus x na kvadrat. Sve što je osnovcima potrebno za lakše, ali i naprednije učenje matematike, zahvaljujući ovom entuzijasti, profesoru informatike, može se naći na YouTube-u i dostupno je svima. Paralelno sa tim razvijam platformu za online učenje, gde će pored tih videoklipova biti i dodatnog materijala uz pomoć koga će učenici moći da provere ono što su naučili, da imaju neke testove i čisto da imaju sigurnost da ono što su radili sa mnom je ono što im je potrebno iz matematike kao i iz fizike. Učenje je osnovcima znatno olakšano. Video lekcije su stalno dostupne i predstavljaju dobar način korišćenja tehnologije u obrazovanju. Ali tu se priča ovog profesora ne završava. Edukacija se preselila na internet, na YouTube, sve što ljudi uče mogu da saznaju upravo na YouTube-u. Puno toga ima na engleskom, malo toga na srpskom, trudimo se da taj neformalni deo obrazovanja podignemo na jedan viši nivo za ljude koji razumeju samo srpski jezik. Video predavanja deo su neformalnog obrazovanja, ali je to dobra osnova za napredno učenje predmeta u okviru formalnog školovanja. To su neke nove nastavne metode, metode izvrnute učionice, gde učenici gledaju za domaći videoklipove, a onda sa tim znanjem odlaze na čas kod nastavnika ili profesora i deca već imaju pojma o čemu se radi, nastavnik ne mora da preda novo gradivo, već se organizuju razne aktivnosti gde se po dubini ta materija razrađuje na času. Takvo učenje je mnogo efikasnije, to je u stvari budućnost učenja uz pomoć tehnologije. Videoklipovi sa predavanjima iz matematike i fizike nalaze se na YouTube-u, ali i na sajtu učislobodno.com. Dostupni su osnovcima svakodnevno, pa i ne čudi što edukativnu stranicu posjeti čak 50.000 korisnika mesečno. Iz Niša, Zoran Radenković, Televizija Pink.